Danas seme je proizvod Instituta za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu i unapređuje se već 70 godina. Seme se razvija na najplodnijim oglednim poljima u Vojvodini, koristeći savremene naučne metode. Kao izvozni proizvod, NS Seme zastupljeno je u 26 zemalja sveta. Ali među nama, najbolje uspeva kod kuće, u Srbiji. Poštovani poljoprivrednici, budite u korak sa vremenom i zaključite pretplatu za list Moje gazdinstvo, jer je i to vaš novi prozor u svet. Ostanimo zajedno. Vredeće! Je domen S hibrida. Ovaj prostor koji smo mi obišli oko Iđoša kod Kikinde zasejan je sa 80% hibrida Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad. Time je nastavljena iskrena veza ovih ljudi sa NS hibridima, a oni nikad bolji i kvalitetniji, što se da zaključiti sa ove slike iz Korpe i iz Kotobanje. Bez sumnje, ovo je još jedna potvrda rodnosti NS hibrida u godini koja je bila dobra, ali koja je imala i svojih stresnih perioda. Prema rečima ovih mladih ljudi na kojima počiva budućnost srpske poljoprivrede i iskustvo igra važnu ulogu da se vežete uz proizvod koji godinama donosi radost i sreću u domaćinstva širom Vojvodine. Pa mogu reći kod nas u Iđošu da ne preterujem, ali 80% zauzima NS hibridi. 80% parcela je zasijano tim hibridima. A zato što su najstabilniji i najadaptibilniji na naše uslove. Možemo reći da su hibridi kao što je NS 640, ja bih rekao da je on domaćin na našim njivama. Tu su i ostali hibridi prateći, 6010 koji je najprinosniji, pohvalio bih hibrid 6030 i naravno hibrid 5010 koji je na našim njivama ove godine dao dobar prinos i dobar klip koji smo smestili kod nas u kotarkama, u našim ambarima. Pa mi uglavnom kukuru sejemo na strnjištu, znači pred usjeve bio pšenica, tu se iznosi jedan deo stajnjaka, zaorava se i radi se u proleće, znači setva kukuruza. U optimalnom roku je bitno da se uradi, da se primene sve agrotehničke mere. Naravno oranje, da je jesenje oranje na vreme urađeno, priprema zemljišta, setva, također da je urađena zaštita od korova. I u dobrim godinama ili u sušnim godinama nema velike oscilacije u ovim hibridima. Za Institut za ratarstvo i povrtarstvo od neprocenjive važnosti je to što na terenu ima ljude od autoriteta koji sa uspehom guraju priču o NS hibridima. Njihova posvećenost postoji doprinela je ovakvim rezultatima u Banatu kada su NS hibridi u pitanju, da predstavljaju dominantne hibride kojima narod i najviše veruje. Upravo sumiramo rezultate, dajemo ogledak koji smo nedavno, gde mogli da kukuruza koji smo nedavno merili, skidali ovde u Iđošu kraj Kikinde i možemo biti zadovoljni prinosima. Istakao bih ovaj ogled iz prostog razloga što proizvođač Veselin Dragan, kojim bi se ujedno i zahvalio na izvrsno izvedenom demo ogledu, Veselin Dragan je veliki proizvođač mleka, ima i farmu krava, tako da ima zatvoren ciklus, znači koristi stajnjak u proizvodnji ratarskih kultura, tako da na ovoj parceli gde smo izveli ogled faktički nije primenjeno ni grama mineralnog đubriva, ali je zato nađubreno stajnjakom. Prinosi su bili za Banat solidni za ovu godinu. Moram napomenuti da i na parceli gde je bio ogled smo imali mikrodepresija gde je zaustavljena vegetacija kukuruza i to se odrazilo kako na prinos, tako i na vlagu. Ono što je jako važno da pošaljemo poruku našim gledalcima, a to je da vide ovaj klip koji u stvari je i najbolja legitimacija cele priče koja se gura sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo o potrebi da damo prednost NS hibridima. Evo ovde možemo videti hibrid NS 5010. Njegova osnovna karakteristika je da često puta biljka ima izražena i dvoklipost ukoliko ima dovoljno hraniva. Ali šta bih posebno napomenuo, znači izuzetno lepo razvijen klip, završeno oprašivanje, nalivanje, što je karakteristika većine novosadskih hibrida. Također vidimo da je klip potpuno zdrav, bez napada bolesti, patogena, a sigurno da novosadske hibride i odlikuje ta visoka otpornost
otpornost na sve patogene i bolesti koje se pojavljuju u novim našim prostorima, jer selekcija novosadskih hibrida je upravo i rađena u našim agroekološkim uslovima, znači na našim tipovima zemljišta, i to sigurno je jedna garancija za visok prinos. Evo, možemo vidjeti na preseku sigurno da odnos zrna i kočanke je izuzetan i da to sigurno garantuje, pošto kod proizvođača smo imali i u ogledu smo merili hibrid NS5010 koji je ostvario negde 12.176 kg po hektaru suvog zrna, ali takođe deo parcele je skidan i u klipu i nalazi se ovde iza nas u ovim kotarkama, kako se to kaže, u Banatu, koševima, kotobanjama, tako da sigurno da će se proizvođač iznenaditi kada bude na proleće, kada bude krunio kukuruz, iznenadiće se količinom, jer sigurno da sa ovakvim hibridom odnos zrna i kočanke, zapreminski koš je nekada, iz ovog koša se krunilo negde oko 2,3 vagona, 23 tone suvog zrna, iz koša ove godine mislim da će sa ovim hibridom to biti preko 2,5 vagona, preko 25 tona suvog zrna. Dakle, ta veza, stalni kontakt i razgovori doprineli su ovako dobroj poziciji NS hibrida na teritoriji cele Srbije, jer ovako je bilo u svim krajevima koje smo posetili prilikom skidanja ogleda, beričetno u pravom smislu reči. Za kraj, slika iz korpe naše srpske istine, kukuruz po meri svakog poljoprivrednika, lepo zvuči, lako se izgovara, NS5030. Ono moje što uvek kažem, i u ovoj ću 2011. govoriti priča po priča, prilog po prilog, stižemo i do kraja ovog izdanja emisije Otkos, ali nećemo završiti sa ovim što sam ja rekao. Joco, još jedna divna priča jedne dame koja nam je došla iz Australije. Pa da, iz Melburna je došla Dragica Pejak, ona je rođena na ovim našim prostorima, jedna predivna žena koja pleni, dakle, svojom dobrotom, koja je tamo i u Melburnu skupljala raznu pomoć kad su u pitanju, dakle, izgradnja crkava ovde u našim prostorima. Ona je izrazila želju da u društvu našeg snimatelja Nebojše Tijanića i ode do našeg polja, pa smo mi onda otišli do Morovića. Ovo je priča o NS hibridima. Da, ovo je priča o NS hibridima. Isto je dobar klip. Da, jeste. I onda smo mi bili tamo malo u Moroviću. Jednom rečju, gledalci kad vide prilog, bit će im sve jasno. On je potpuno drugačiji od svih ovih ostalih, ali se dugo pamti i ostaje u sećanju, jer Dragica Pejak, alias Very Nice, je priču o NS hibridima ispričala na jedan poseban način, na jedan svojstven način, onako lepo, pitomo, pitko, i ja sam siguran da će taj prilog baš izazvati pažnju našeg gledalačkog auditorijuma i da će prijati, dakle, na isteku naše emisije koja se, evo, završava na pravi način. Ja predlažem da pogledamo tu priču i da pogledamo, da poslušamo jednu muzičku numeru, pa da se vratimo da pozdravimo naše gledalce. La, very nice, evo ga, odličan, prva klasa kukuruza našega. Drago mi je da moj drugi oca, novinar i Nebojša, koji su tako vrlo simpatični sa mnom, doveli su me ovde u ovo mesto koje me je posetilo na moju mladost kada sam bila mala, 10 godina imala, radila sam u poljoprivredi od 10 godina u Zmajevu, zarađivala po ovakoj srnjiki, odala, bolo me u moje noge mlade, nejačke, radila da bi zaradila za moje sestre i majku. Školu neku nisam završila, ali evo, dobila sam neku sreću, te sam otišla u Australiju i tamo sam provela moj život 43 godine, tako da se srećno osjećam. Svaki godine dolazim 6 meseci Srbija, 6 meseci Australija. I mnogo sam srećna da vidim moje Srbe i moj narod koji obožavam, i mislim da o moje smrti, kada bude moj suđeni dan, do tog dana ću dolaziti u moju Srbiju i voleti moju poljoprivredu koja nas je othranila, naročito mene i moju majku i moje sestre.
Hvala mnogo. Šta će reći oni koji budu gledali ovu reportažu iz Morovića? Šta će reći čerka, je li tako, u Australiji? Jeste tako. Oni su stvarno predivni, dočekali su nas fantastično. Mnogo je narod divan ovde, da bih mogla, evo sad da me upitate gde ćeš da živiš, kazala bi, došla bi u ovo mesto, zato što su svi bili stvarno gostoprimljivi. Naravno, šljivovica isto radi u nama, komba je tu, kukuruz je hibridni tu i nema problema. Neša naš lepi koji, evo, treba da ga oženimo sa nekom lepom devojkom. Moj ocika novinar koji je fantastičan, stvarno u Jesenjinu, naravno, i naš drug Slaviša. Slaviša i naravno Mičko. Da, jel imamo mi poziv da dođemo u Australiju, u Belgrad? Kako da ne, welcome, kako kažu, welcome, anytime, naravno, svi moji prijatelji, Jesenjin, naravno, televizija koja je predivna. Dragica Pejak, alias Very Nice, zašto, kako? Objasni? Very Nice, tako su mi dali ime Very Nice ovde, ubacivala sam tu reč kad god sam išla s prijateljicama u radnju, Very Nice je i ostadoh ja Very Nice, tako da mi ne zovu više Dragica, zovu me Very Nice. Eto, to je jedini bio zaključak da mogu da kažem, ta reč Very Nice je mnogo lepo ili šta ja znam.